Pozdrav svima još jednom, evo srećemo se po treći put. Na prošla dva časa pričali smo o gustini. Sada na ovom času trebalo bi da utvrdimo ono znanje koje smo stekli na prošlim časovima. Hajde da na ovom času neće vam biti potrebna, ništa vam nije potrebno, ni sveska, ni pribor za pisanje, dovoljno je samo da ispratite ovaj čas, ali, da kažem, aktivno učestvujući u njemu. Jer će biti dosta pitanja na koja bi trebalo sami da dođete i nadam se da će to biti lako za vas da sami dođete do rešenja. Hajde prvo da se podsjetimo onih stvari o kojima smo pričali na prošla dva časa. Ono što je glavno za gustinu, što nam je bilo čudno kada smo onaj prvi čas radili, do čega smo zajedno došli, to je da jednake zapremine različitih supstancija imaju različite mase. Pa hajde da pogledamo kako je to izgledalo. Sjećate se onog drvenog kvadra malog, pa plastičnog i onog kvadra od gvožđa. Znači, njihove zapremine su bile jednake, a oni su imali različite mase. Pa smo se pitali zašto, zbog čega je to tako? I onda smo došli do odgovora da ova tri kvadra su napravljena od različitih supstancija, a različite supstancije imaju različite gustine. I onda smo uveli gustinu kao novu fizičku veličinu i rekli da je ona jednaka količniku mase tela i njegove zapremine. Rekli smo da se obeležava grčkim slovom rho i formula po kojoj se ona računa, rho je jednako m kroz v, odnosno ova formula je samo matematički zapis već ove definicije. Gustina je jednaka količniku mase tela i njegove zapremine. Rho je jednako m kroz v. Verujem da ste svi ovo već uveliko savladali. Osnovna merna jedinica za gustinu u SI sistemu je kilogram po kubnom metru, a koristi se i gram po kubnom centimetru. Rekli smo, ne morate pamtiti one gustine iz različitih tablica za raznorazne supstancije, ali jednu gustinu bi trebalo da zapamtite. To je gustina vode. Gustina vode je 1000 kg po kubnom metru ili 1 gram po kubnom centimetru. Šta to znači kada kažemo da je gustina vode 1000 kg po kubnom metru? To znači da u neku zapreminu od jednog kubnog metra, u neki sud, na primjer, zapremine jednog kubnog metra, moglo bi da stane 1000 kg vode. Kada se napuni do vrha, naravno. Hajde da idemo dalje. Sljedeće čega treba da se podsjetimo, to je kada će telo plutati, a kada će potonuti u vodu, kada se ubaci. Ovdje kaže, tela čija je gustina manja od gustine vode, plutaće kada se ubace u vodu. I obrnuto, tela čija je gustina veća od gustine vode, potonuće kada se ubace u vodu. Ja ovo prelazim malo brže, jer mislim da ste ovo svi savladali već na prvom času. E sad treba da kažemo neke sličnosti, odnosno razliku između homogenog i nehomogenog tela. Rekli smo, sećate se da je homogeno telo ono telo koje je u svim svojim delovima isto. A nehomogeno telo je najčešće izgrađeno od više supstancija i nije isto u svim svojim delovima. I sada kažemo, kada podelimo masu homogenog tela njegovom zapreminom, dobijamo gustinu tela. A kada podelimo masu nehomogenog tela njegovom zapreminom, dobijamo srednju gustinu tog tela. Znači, kada podelimo masu nehomogenog tela njegovom zapreminom, dobijamo srednju gustinu tog tela. Ili neku prosečnu gustinu. Formula za izračunavanje srednje gustine nehomogenih tela bi bila rho srednje je jednako ukupna masa kroz ukupnu zapreminu. Rho srednje je jednako mu kroz vu. Odnosno, ova formula je ista kao i ova što smo do sada radili. Rho je jednako m kroz v,
ali prosto treba malo da naglasimo kada su tela nehomogena, treba onda da naglasimo da to nije, da kažem, obična gustina, nego srednja ili prosečna gustina. Hajde da vidimo ovde, vidite i neke, jedna slika koja nam prikazuje da tela koja imaju manju gustinu od vode plutaće kada se ubace u vodu. Vidimo tu balon, loptu, flašu, neku džinovsku spajalicu i tako dalje. Znači, ona verovatno, sva ova tela imaju manju gustinu od vode. Ili manju gustinu, ili manju gustinu ako su homogena, ako su nehomogena, manju srednju gustinu od gustine vode. E, sada primer da tela koja imaju veću gustinu od gustine vode tonu kada se ubace u vodu. Ovde sada imamo neki kamen, čašu, verovatno kliker, neku kuglu i da li neku paricu žutu, neki dinarčić, nešto tako. Znači, sva ova tela imaju gustinu veću od gustine vode. E, kad smo se sve ovo podsjetili, možemo da pređemo na zadatke. Prvi zadatak glasi: od dva tela jednakih masa veću gustinu ima pod A, telo manje zapremine, pod B, telo veće zapremine i pod V, telo veće težine. Hajde još jednom da pročitamo ovaj zadatak. Od dva tela jednakih masa veću gustinu ima. Sad se pitamo koje telo ima veću gustinu. Da bih vam pomogao da sami uradite ovaj zadatak, daću vam primer dva tela koja imaju istu masu, a različitu zapreminu. Evo ovde jedan balon vode koji ima, izgleda mi, koji ima da, 5 litara zapreminu. Znamo da je gustina vode 5, da je gustina vode 1000 kg po kubnom metru. I onda možemo da kažemo da ovaj balon ima negde oko 5 kg, ako zanemarimo ovu plastiku. I imamo neki teg od 5 kg. Sada vam je verovatno već svima jasno koji je odgovor. Od dva tela jednakih masa veću gustinu ima dve tačke. Znači, nije logično da veću gustinu ima telo veće zapreme. Veću gustinu ima telo manje zapremine. Zašto? Pa zato što vidimo da ovaj teg ima istu masu kao ovaj balon vode, a vidimo da ima mnogo manju zapreminu. Zašto? Pa verovatno je njegova gustina veća. Verovatno su oni molekuli, sedite se sa prvog časa, i atomi koji su njegovi gradivni elementi, kod njega gušće pakovani. I zbog toga on ima veću gustinu. Manja zapremina, veća gustina, ako je masa ista. Hajde da vidimo da smo to dobro svi zaključili. Gde će otići ovaj znak za tačno? Kaže telo manje zapremina. Dobro. Idemo na drugi zadatak. Na slici su prikazane tri kocke jednakih ivica. Šta možemo reći o njihovim masama? Imamo tri kocke, pa kaže pod A. Najveću masu ima kocka od aluminijuma, a najmanju kocka od drveta. Pod B. Najveću masu ima kocka od gvožđa, a najmanju kocka od aluminijuma. I pod V. Najveću masu ima kocka od gvožđa, a najmanju kocka od drveta. E sad, rekli smo da ne morate da pamtite one vrednosti koje se nalaze u tablicama za gustinu različitih supstancija, ali možete da imate opet ipak neki osjećaj. Ako bismo se pitali prvo, koja od ove tri kocke bi plutala kada se ubaci u vodu? Setit ćemo se da će drvo plutati kada se ubaci u vodu. Zašto? Zato što ima manju gustinu. Znači, odmah vidimo da je najmanja gustina
drveta i da zbog toga što su tri ove kocke jednakih, kaže, kocke jednakih dužina ivica. Samim tim, ako su im jednake dužine ivica, one su jednakih zapremina. A ako su jednakih zapremina, a gustina drveta je najmanja, znači, verovatno je gustina ove drvene kocke odnosno, verovatno je masa ove drvene kocke najmanja. E sad nas zanima koja kocka ima veću masu, od aluminijuma ili od gvožđa. Sjetite se da tamo neke stvari, na primjer, bicikli se prave od aluminijuma često. Nekad mogu da budu čak i od gvožđa, ali ako hoćemo da bude lakši neki bicikl, da bude da bude lakši za vožnju, onda je izgrađen od aluminijuma. Znači, aluminijum je isto metal kao i gvožđe, samo što je aluminijum ima manju gustinu od gvožđa. Znači, na ovaj način sam ja došao, vi ste možda i pre mene smislili neki svoj ili znali odgovor. Uglavnom, ja sam na ovaj način došao do rešenja da najveću masu ima kocka od gvožđa, a najmanju kocka od drveta. Ja glasam za V. Nadam se da i vi tako mislite. Hajde da vidimo gde će otići ovaj znak za tačno. Dobre, pogodili smo. Idemo dalje. Treći zadatak kaže: da li je veća gustina 1 kg srebra ili 2 kg srebra pod istim uslovima? Pod A, veća je gustina 1 kg srebra. Pod B, veća je gustina 2 kg srebra. I pod V, gustine su jednake. Hajde još jednom da pročitamo pitanje. Da li je veća gustina 1 kg srebra ili 2 kg srebra pod istim uslovima? Dok vi razmišljate, evo jedna fotografija ruske rublje na kojoj je lik svetog cara Nikolaja II. Romanova. I sami znate da se nekada i srebro i zlato koristilo za izradu novca. Ova rublja je bila u upotrebi možda pre 120 godina. Nadam se da ste već došli do vašeg odgovora, a ja ću vas pitati jedno slično pitanje. Koja od ovih krigli ima veću gustinu? Napravljene su od iste supstancije. Znači, jedna je napravljena od stakla, od istog tog stakla je napravljena i ova druga. Ja se sad pitam, koja od ove dve krigle ima veću gustinu? Šta vi mislite? To je slično pitanje kao ovde. Za 1 kg srebra i 2 kg srebra. Pa, logično bi bilo, hajde prvo da vidimo koja ima veću masu. Pa veću masu ima sigurno ova koja je veća. Ona ima veću masu, ali zato ona ima i veću i zapreminu. Onoliko puta koliko je njena masa veća od mase ove krigle, toliko je puta njena zapremina veća od zapremine ove krigle. Naravno, kad govorimo o zapremini, ne mislim na ovaj unutrašnji deo, nego mislim na zapreminu stakla od koje su napravljene ove krigle. Znači, što je veća zapremina, to je veća i masa, ako su dva tela napravljena od istog materijala, od iste supstancije. Drugim rečima, gustine su jednake. Kada poraste masa, poraste i zapremina. Ali njihov odnos, ono M kroz V, će u oba slučaja biti isti. Znači, u našem slučaju nije veća gustina 1 kg srebra, nije veća gustina 2 kg srebra, već srebro je srebro. I to je njegova osobina, ta njegova gustina. I 1, i 2, i 3, i 100 kg srebra pod istim uslovima imaju jednake gustine. Hajde da vidimo da li smo to dobro pogodili smo. Nadam se da ste i vi to rekli. Sljedeći zadatak. Mešanjem vode, suncokretovog ulja i žive
izdvojit će se tri sloja tečnosti, pri čemu će njihov redosled od ozgo na dole biti pod A, ulje, voda, živa, pod B, živa, voda, ulje, i pod V, voda, ulje, živa. Znamo da se živa, voda i ulje neće ovaj jedno sa drugim spojiti, već će se izdvojiti tri sloja. E sad, ako se sećate, pričali smo na prvom času da je živa jedini metal koji se nalazi u tečnom stanju na sobnoj temperaturi. Čim je metal, to nas odmah asocira da ima veliku gustinu, a živa i ima veliku gustinu. Znači, u ovom slučaju bilo bi najlogičnije da na skroz na dnu bude živa. Šta ima veću gustinu? Ulje ili voda? Često se ljudi prevare pa kažu ulje je gušće od vode, jer onako kada se sipa i kada se gleda, čini se kao da je gušće. Ali ipak je voda gušća. Kako to znamo? Pa znamo tako što kada sipamo ulje u vodu, ulje se izdvoji na površini vode. I onda možemo da zaključimo da će redosled odozgo na dole biti najređa supstanca, pa gušća i najgušća supstanca. Znači, gore će biti ulje, dole će biti, u sredini će biti voda i skroz dole na dnu će se izdvojiti živa. Hajde vidimo da li smo pogodili. Tako je, voda. Ulje, voda, živa. I to bi izgledalo možda nekako ovako. Naravno, ja dok pričam, verujem da vi razmišljate o ovom zadatku i sami donosite zaključke i glasate za, u ovom slučaju, odgovor pod A. Sljedeći zadatak kaže: na slici je prikazan veliki brod za transport kontejnera, dugačak skoro 400 metara, koji kada je natovaren ima masu od preko 200 miliona kilograma. Šta mislite kako fizika objašnjava pojavu da brod tolike mase ne tone, već pluta po vodi? Glavna stvar, odnosno jedna od glavnih stvari, ajde da vidimo prvo koji su ponuđeni odgovori. Ima posebne motore koji ga drže na površini vode. Pod B, njegova srednja gustina je manja od gustine vode. I pod V, napravljen je pretežno od stiropora. Dobro. Zanimljivi su ovi ponuđeni odgovori. Ali ako se setimo onoga što smo radili na prvom času, jedna od glavnih stvari bila je ta da smo rekli da masa tijela nije bitna kada gledamo da li će ono plutati ili potonuti u vodi. Masa tijela nije bitna, bitno je samo da li je njegova gustina, odnosno u ovom slučaju srednja gustina, veća ili manja od gustine vode. I to je sve. Znači, ovaj odgovor pod V, napravljen je pretežno od stiropora, je prilično sumnjiv. On odmah otpada. Ima posebne motore koji ga drže na površini vode. Pa, njegovi motori su verovatno napravljeni tako da ga guraju da ide unapred. Ne verujem da, da ga drže, da ga održavaju nešto kao sad na vodi. Više ga guraju da ide unapred. Znači, njegova srednja gustina je manja od gustine vode. Kako može njegova srednja gustina da bude manja od gustine vode? Vidite koliko tu ima onih kontejnera, ko zna koliko tu ima metala, plastike, stakla i koje čega drugog. Pa, fora je u tome da tu ima, pored svega toga, ima i dosta vazduha. I kada se sve to uzme u obzir, ukupna masa kroz ukupnu zapreminu ovog broda bit će ispod 1000 kg po kubnom metru, odnosno bit će manja od gustine vode. I sada da vidimo da li smo pogodili. Znači, glasamo za B. Pogodili. To je bilo također logično. Nastavljamo dalje.
Sljedeći zadatak kaže: šta ima veću masu, 1 kg kamenja ili 1 kg perja? To je ono što vas, što ste sigurno čuli i kod učiteljice, a i posle, uvek neko omaši, uvek je tu nek, uvek je tu prepirka, uvek tu neko ispadne pametan, a neko ovako, neko onako. Uglavnom, hajde sada rešimo dilemu jednom za stalno. Šta ima veću masu, 1 kg kamenja ili 1 kg perja? Pod A, 1 kg kamenja, pod B, 1 kg perja i pod V, mase su iste. 1 kg je isto što i 1 kg. Ako se mislite da li je slučajno neko bio toliko dokon da na jednu stranu stavi 1 kg ne znam, kamenja ili gvožđa, ali na drugu stranu da stavi 1 kg perja, odgovor je da. Postoje ljudi koji su bili dokoni i to su uradili. Ovde je pitanje 1 kg kamenja ili 1 kg perja, ali oni su ovde, mislim, stavili teg od gvožđa i 1 kg perja. E sad vi vidite. Vidimo da je ova, da su ove kao neke čudne terazije, da su u ravnoteži. Sa jedne strane imamo 1 kg ovog gvožđa, a sa druge strane imamo 1 kg perja. Ono što vidimo jeste da 1 kg perja ima mnogo veću zapreminu od 1 kg gvožđa. Zašto? Pa zato što je njegova gustina mnogo manja. Ali 1 kg je isto što 1 kg. 1 kg je merna jedinica za masu. Znači, ista nam snaga treba, da kažem, da podignemo džak u kome se nalazi samo ovaj teg od 1 kg, ili da podignemo ovaj džak ili ovo u šta je spakovana, u šta je spakovano ovo perje. Znači, mase su iste. 1 kg je isto što 1 kg. Isto tako. 100 kg kamenja je isto što ista je masa kao i 100 kg perja. Ništa nema veću masu jedno od drugog. To je ista stvar. Dobro, nadam se da smo ovo razjasnili. I da, tako je. Idemo na sljedeći zadatak. Šta ima veću masu? Litar suncokretovog ulja ili litar vode? E sad obratite pažnju. Nemojte da se zaletite pa da kažete da je isto. Pod A, litar ulja, pod B, litar vode i pod V, mase su im iste. Dok vi razmišljate, ja ću da vam pokažem ono što sam vam malo prije rekao. Svi znate da kada se ulje sipa u vodu, ono se izdvoji na površini vode. Malo pre bilo pitanje šta ima veću masu, 1 kg kamenja ili 1 kg perja. Rekli smo mase su iste. Ovde sada slično pitanje čini se. Šta ima veću masu, litar suncokretovog ulja ili litar vode? Ali mi znamo da je kilogram merna jedinica za masu. A znamo i da je litar merna jedinica za zapreminu. Znači ovde drugim rečima nas pitaju, a znamo da je isto 1 litar, isto što je 1 kubni decimetar. Odnosno, znamo da je 1 litar isto što je 1 kubni decimetar i sad nas ovde pitaju drugim rečima šta ima veću masu, 1 kubni decimetar suncokretovog ulja ili litar vode. E, tu već odgovor nije da su im mase iste. Zašto? Zato što, setite se od malopre, to zavisi od gustine. Ako je gustina ulja manja, jer se izdvaja na površini vode, ako je gustina ulja manja od gustine vode, onda jednake zapremine ulja i vode neće imati iste mase, već će voda imati veću masu od ulja. Znači, voda 1 decimetar, 1 kubni decimetar, odnosno 1 litar vode, ima masu 1 kg. Dok 1 kubni decimetar ulja ima masu od oko 900 grama. Mislim, zavisi od toga koje je ulje,
ali naravno u ovom slučaju suncokretovo ulje, ali ono ima gustinu negde oko 900 kg po kubnom metru. Znači, u ovom slučaju moj odgovor je pod B. Litar vode. Litar vode ima veću masu, što je i logično. A isto tako možemo pričati i ovde pričamo o nekim tečnim supstancijama. Mogli smo da se pitamo šta ima veću masu, litar vode ili litar gvožđa. Isto bi bilo odgovor da veću masu ima ona supstancija koja ima veću gustinu, a veću gustinu ima gvožđe. Tako da bi se onda opredelili za gvožđe. To bi bilo sve za ovaj naš treći susret. Vaš domaći zadatak je da pokušate da odgovorite na sledeća pitanja. Zašto se jogurt, iako je u tečnom stanju, često prodaje na kilogram, odnosno na gram? I zašto se sladoled, iako je u čvrstom stanju, često prodaje na litar, u zagradi mililitar? Znači, to nam je nešto čudno. Malo pre smo rekli, može da bude jedan litar gvožđa. Može da bude jedan litar gvožđa čak i u čvrstom stanju, jer litar je merna jedinica za zapreminu. Ali, navikli smo da kada govorimo u litrima ili u mililitrima, kada izražavamo zapreminu u litrima ili u mililitrima, da najčešće pričamo o nekoj tečnosti. A kada govorimo u gramima, kilogramima, da najčešće pričamo o nekim čvrstim supstancijama. E sad, zašto se jogurt prodaje na kilogram? Često tamo kad kupite flašu, najčešće piše u gramima ili u kilogramima kolika je količina, a negde piše, kada kupujete sladoled, piše koliko je mililitara, izvinjavam se. To je vaš zadatak, da kažem, istraživački jedan zadatak, da proverite zašto je to tako. Uglavnom, to je sve za ovaj čas. Videli ste kako nas fizika uči o gustini tela, plivanju i tonjenju tela, srednjoj gustini tela. Malo smo obnovili sve ono što smo radili na prošlim časovima. Hvala Bogu, završili smo i ovo naše treće druženje. Vidimo se, nadam se, za nekoliko dana, gde ćemo raditi jednu eksperimentalnu vežbu. Jednu ne eksperimentalnu, nego jednu laboratorijsku vežbu, ja se izvinjavam. To bi bilo sve za ovaj čas. Do sledećeg viđenja. Želim vam sve najbolje i uzdravlje!